kad god represivni aparat mog društva počne da nagriza ustavne granice u koji smo ga smestili, ja imam Beogradski centar za bezbednostnu politiku da mi to javi. Nemamo u svakoj oblasti našeg života tako važan, profesionalni i posvećen orb. I zbog toga želim srećan jubilej i još mnogo, mnogo godina rada našim profesionalnim, posvećenim i stručnim koalicijnim partnerima Beogradskom centru za bezbednostnu politiku.